Stanje srpske ekonomije sve češće se opisuje medicinskim terminima. Vicepremijer Aleksandar Vučić kaže da je ceo sistem u poodmakloj fazi raka. Tako misle i privrednici. Toplica Spasojević se kroz svoju ITM grupu bavi proizvodnjom, ali i trgovinom. Od države ne traži novčanu pomoć, već stvaranje dobrog privrednog ambijenta, usklađivanje propisa sa evropskim, ali i bolju finansijsku politiku. Ako vi imate kamatnu stopu 12% sa deviznim predznakom, koliki je prosjek bio u prošloj godini, onda nije realno očekivati da se stvori neki ozbiljan privredni subjekat, neka novo preduzeće, da se stvori neka platforma koja će da zapošljava ljude i da plaće porez. Svi zahtevi privrednika odavno su upućeni na adresu Ministarstva privrede, a resorni ministar sada kaže da će uslišiti njihove zahteve. Vodili smo katastrofalnu ekonomsku politiku u poslednjih 10 godina. Politika zasnovana samo na direktnim stranim investicijama ne funkcioniše. Ministarstvo privrede želi da restartuje srpsku ekonomiju, zbog čega kreću u izmene propisa. Do kraja godine biće promenjen zakon o radu kojim će, tvrde u ministarstvu, biti olakšane procedure za zapošljavanje, ali i otpuštanje. Poslodavci ne otpuštaju radnike zato što im je to palo na pamet, tako. Ako taj proces napravimo jednostavnim, onda će i zapošljavanje, zato što je smanjen rizik zapošljavanja, biti povećano. Menjaju se i zakoni o privatizaciji, stečaju i izgradnji. Cilj tih propisa je da se završi restrukturiranje preduzeća i ograniči količina novca koja se daje velikim gubitašima, ali i da se smanje procedure za izdavanje građevinskih dozvola. Vlada ipak nije ispunila sva očekivanja privrednika. Zbog nedostatka novca, ministarstvo neće smanjiti oporezivanje dohotka, iako se ministar čvrsto zalaže za to. Naprimjer, jedan moler koji je pogodio posao za krečenje stana ili jedan web programer koji je pogodio posao za pravljanje web sajta, za 300 evra da bi radio legalno mora državi da da 120. Pa to je nerazumno. Jednostavno takav poreski sistem se ne može uterati. U Ministarstvu privrede navode da izmenama zakona žele da spreče izvlačenje kapitala iz zemlje, ali i bacanje novca u bunar kroz subvencije koje se daju kompanijama koje nemaju profit. Marko Subotić, Al Jazeera, Beograd.